Ja imam goste u studiju i jedan od mojih gostiju je upravo iz predsjednik društva direktora i direktor druge ekonomske škole, jedne od škola na koju je stigla ova dojava o bombi i on je vratio đake ovog jutra, ali sve će vam on ispričati. Dobro jutro i dobrodošli. I evo samo pre nego što najavim temu zbog koje ste ovde, molim vas recite mi šta, evo Maša je pročitala tekst ovog maila, šta se desilo, vi ste jedva stigli. Stigla sam, imao, uspio sam stih, nema na čemu. U 4.05 stigao ovaj strašan dopis školama, posle čuli smo se od rana jutra svi direktori. Svima je stigao isti. Svima je stigao isti. Od 7.15 kad sam stigao već do 15.09 zamolio sam kolege policajci da me ubrzaju izbog mojih obaveza prema vama. I od 15.09 do 9.10, odnosno više od 40 minuta odradila ekipa, nije ni njima lako. Po kazivanjima i po informacijama naša načelnika Dragana Filipovića, oko 160 srednjih škola je dobilo dojavu, 100 je već pregledano, 60 osnovnih, pregledano 30, pregled traje, nije teško, nije lako ni policajcima, ali evo uspeli smo i ja sam decu vratio. Plan je bio upravo to, ukoliko ne bi stigli do 10.30, ja bi prebacio na online prvu smenu, odnosno ukoliko ne bi stigli ceo dan, sećate se, prošlo 3 dana je bilo, pa smo išli online, tako da nema igranja, moramo posle 3. maja da ovo shvatimo vrlo ozbiljno. Ja sam i do sad mogao i da ignorišem ovo, ali sad ne smem više. Da, pa nema ignorisanja, pa da, nema igranja i nama su svaki put iz MUP-a govorili kad ih mi pitamo morali svaki put da se izađe u svaku školu, oni su rekli sa decom nema igranja i mi apsolutno izlazimo. I velike pohvale policijskim ekipama, sjajno rade koliko mogu i zaista hvala. Dakle, sve je čisto. Sve je čisto, lažna dojava, konstatacija u mojoj školi, lažna dojava, decu sam vratio, nastava teče dalje, idemo dalje. I traje po Beogradu još to. Da, da, i mnogo vam hvala na ovoj informaciji. Inače, na današnji dan, tačno u stvari 2 nedelje od ove tragedije u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar, tragedije koja nas je sve zavila u crno za manje od 48 sati, dakle prvo na Vračaru, a onda Mladenovac i ugasili su se životi 13 dece, 9 osnovaca, 3 srednjoškolaca. I kako se danas odvija nastava u obrazovnim ustanovama? Kakvu stručnu psihološku podršku imaju učenici? Kakvi roditelji? Kakvi prosvetni radnici? Da li su masakri u stvari sada otvorili Pandorinu kutiju kada je reč o tom vršnjačkom nasilju? I da li ćemo razbiti mit o elitnim beogradskim školama? Šta se dešava sa direktorima? Da li je tačno da se podnose ostavke? Ako je tačno, ko i zašto ih podnose? O svemu tome ćemo da razgovaramo ovoga jutra i sa mojim drugom gošćem. Ona je dr. Snežana Vuković, inače šefica odseka za ljudska i manjinska prava u obrazovanju u Ministarstvu prosvete. Hvala vam što ste ovde. Gospodina Dejana Nedića, predsednikom društva direktora i direktor druge ekonomske škole, već smo vas predstavili. Dakle, evo 2 nedelje je prošlo od masakra koji se desio u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar. Za 2 nedelje nekako mi se čini da se mnogo toga i desilo. I društveno i politički. Kad kažem politički, mislim konkretno na ministarstvo u kojem ste vi. Od toga da smo do sada mogli da pričamo o obrazovanju, kritikujući ovakav sistem, onakav sistem, govoreći sporadično o vršnjačkom nasilju, do toga da danas kao društvo, kažemo i društvo i kao političari isto to izgovaraju, mi imamo problem vršnjačkog nasilja. Je li to nešto čega smo svesni? Mi smo i pre ovoga bili svesni da imamo problem vršnjačkog nasilja i ako se sećate, više puta smo apelovali na sve sisteme unutar naše društvene zajednice, na sve sisteme da reaguju adekvatno. I ministar prosvete je formirao radnu grupu 1,5 meseca pre ovoga i to je bio jedan od zaključaka one prethodne radne grupe po kome smo postupali. Znači, izmenili smo i zakonske i članove zakona i podzakonska akta, ali smo i formirali tu radnu grupu koja je međuresorna, koja podrazumeva zajednički rad Ministarstva zdravlja, Ministarstva unutrašnjih poslova, Ministarstva zaduženog za socijalnu politiku, ali i Ministarstva zaduženog za porodicu. To su sve izuzetno važne institucije koje moraju zajedno da rade. I počeli smo da pripremimo to stručno uputstvo i dogodilo kako zajedno da radimo, kako da imamo sinergiju i kako da utičemo i na medije,
da izveštavaju na drugi način, da ovo ne bude jedan senzacionalizam, već da se izveštava potpuno drugačije. Mi smo čak imali radionicu sa predstavnicima... Možete samo da sklonite taj lančić sa mikrofona, molim vas, pošto mi javljaju iz režije da udara... Mi smo imali, izvinjavam se, mi smo imali i radionicu sa predstavnicima medija upravo pre dva meseca, kako bismo razgovarali sa njima koje su to vrednosti koje želimo da promovišemo. Ali mi na nacionalnom nivou moramo da znamo koje su vrednosti koje promovišemo. Ne može s jedne strane da se nudi poruka koja kaže da, dobit ćete 10.000 evra ili ne znam koliko zato što ćete se ponašati neadekvatno i nasilno u medijima. Znate da mislim na realiti. A s druge strane škola kaže da, treba da poštujete neke demokratske vrednosti, toleranciju, empatiju i tako dalje i da promovišemo nešto drugo. To znači da onda nemamo nacionalni konsenzus. Moramo da razgovaramo isključivo u tim kategorijama. Da li mi imamo konsenzus, koje vrednosti nudimo? Mi smo prepoznali, nažalost, i pre nego što se ovo desilo, bilo je drugih događaja koji nisu bili ovako tragični sa ovolikim posljedicama koje su zaista stravične. Posebno po porodicu, ali su ogromna opomena za čitavo naše društvo. Svako treba da se preispita. Da, neko će vam reći, dakle, treba da imamo konsenzus oko toga šta je okej, šta nije okej. Dakle, nije to samo reality, to su i dnevne novine koje sve prenose informacije, to su i društvene mreže na koje se preliva taj sadržaj iz realitija, ali isto tako će vam reći, pa imate mogućnost da to ne vidite i da to ne gledate. Nemojte to da pratite u toj meri i dajte ponudite deci nešto drugo. I ranije su pre 20 godina postojali sadržaji koji su za odrasle, pa ih deca nisu konzumirala, je li tako? Mi sad imamo problem što se to nekako uvuklo u sve slojeve i sve uzraste u ovom društvu i na to stavljamo akcenat. Zato što je lako dostupno. Lako je dostupno, vi možete da gledate TV ili bilo koji drugi medij i aplikaciju da koristite na telefonu i da dobijete informaciju sad, odmah i ovde i da ta informacija bude neproverena, da ta informacija prouzrokuje paniku ili da prouzrokuje kopiranje takvog ponašanja. Jeste, ali zašto sam vam ovo rekla? Zato što mi se čini da postoji još jedan problem koji sistemski nije moguće rešiti. Evo, kod mene je juče bila jedna majka iz osnovne škole Drinka Pavlović, Milica Kon, koja je sada u medijima, pretpostavljam da znate o čemu je reč. Ona se žali da njena ćerka trpi vršnjačko nasilje u prvom osnovne, u osnovnoj školi Drinka Pavlović i tvrdi da je direktorka nemoćna, da je učiteljica nemoćna, da vi danas dete ne smete da kaznite, ne smete da mu smanjite ocenu iz vladanja tako malom, da ne smete da ga pošaljete u ćošak, a da ne pričamo o nekim drugim represivnim merama, da ne smete da ga udaljite iz škole i da je sistem napravljen tako da su učiteljima, nastavnicima, profesorima, direktorima vezane ruke. Nažalost, roditelji imaju taj doživljaj zato što im neko iz škole nije rekao šta jesu, a evo kolega direktor je ovdje, šta jesu ovlašćenja škole. Naravno da škole nisu vezane ruke, naravno da postoje mere po kojima škola treba da postupa. Pitanje je da li je škola postupala. Ali oni su sproveli te mere, dakle roditelj opomena, roditelj sedeo sa... Oni su sproveli mere, proveravala sam, sproveli su mere koje se nisu ticale pojačanog vaspitnog rada. Oni su sproveli mere koje su trenutno bila samo zaštita, represija u odnosu na nešto, ali ne pojačan vaspitni rad koji bi podrazumevao korenito izmenu ponašanja deteta. Pojačan vaspitni rad ne radi samo direktor škole koji se vrlo angažovao tada, nego radi čitav tim koji se bavi zaštitom od nasilja, odeljenski starešina koji je obavezan deo tog, član tog tima i naravno uvek mogu da konsultuju Centar za socijalni rad, Ministarstvo, Odsek za ljudske i manjinske prava. I roditelji, naravno. To dužni obavezni. Naravno, deo su tog tima. Tako da kolega može da kaže koje su ovlašćenja. Da, pa koje su ovlašćenja? Su danas školi vezane ruke kada je reč o sprovođenju prava sve dece koja trpe nasilje. Samo ako se na vreme otkrije nasilje. Ako se postupa, imamo protokol o postupu nasilja. Ako se postupa, malo je teže osnovnim školama zbog zakona o osnovnom obrazovanju, ali po protokolu su jednako. Ako se na vreme otkrije, ako se radi pojačan vaspitni rad, gde moraju roditelji biti uključeni. Mi iz društva direktora smo, hvala ministarstvu, nam je član 84 doprinelo i obaveze roditelja. Sad i roditelji imaju obavezu da učestvuju u aktivnostima deteta u pojačanom radu. I apsolutno ako roditelj... A šta znači ima obavezu? Ako kaže roditelj neću,
Ja imam pravo onda takvog roditelja da se obratim centru socijalni rad i kažem roditelj neće da sarađuje i neće da pripomogne da dete tu pomogne. Mi moramo zajedno. Ne može roditelj kaže neće. Roditelj je dužan da pomogne i nama. E pa to znači im postoji sistem koji može dete... Postoji sistem, samo ga treba primenjivati. Da prevaspita. Naravno, nije cilj dete isključiti i izbaciti. Cilj je dete preokrenuti pri pomoći da mu se pomogne, ali to ne možemo mi u školu. Znate, roditelji, mi smo obrazovno vaspitno ustanova, a nismo vaspitno obrazovno. Roditelji sve misle da smo mi, prvo oni vaspitaju porodici i moramo zajedničkim snagama porodice, osnov, pa mi, oni nama predaju decu i mi sami možemo, mi hoćemo. Ajde konkretno mi recite, u ovom slučaju, dakle, čitali ste svi šta je direktorka rekla i šta je rekla majka Milica Kon. Dakle, njena čerka od... Niste. Znači, njena čerka je prvo dobila šamar u oktobru mesecu, ona je to prijavila, onda je direktorka u svom saopštenju rekla da su oni primenili sve mere, pa su razgovarali s detetom, pa su razgovarali s roditelja, pa su onda suočili roditelje napadnutog deteta i roditelje deteta koje je bilo nasilno, pa je onda jedan od roditelja nasilnog deteta sedeo, ne znam, 2-3 meseca sa detetom na nastavi, pa onda kad su smatrali da je toga bilo dovoljno, onda su opet dete pustili samo u školu 26. aprila. To dete je pesnicama udaralo njenu ćerku, Milicinu ćerku, u stomak i onda je krenula lavina koju je Milica pokrenula u medijima kao nemoćna majka da zaštiti svoje dete. Znači, ponovo sam čuo od vas, a nisam upoznat sa slučajem, znači, aktivnosti su sprovedene. Upravo i mi tako radimo, to je ja, aktivnosti, ja to kažem, kako kažu deca, peglanje, dovedem obe porodice, radimo aktivnosti, pomirenje, radimo na tome. I nije uspjelo. Ali nije MUP obavešteno. Tako, nije MUP, znači mora MUP. Znači, kada je treći nivo nasilja, mi moramo, lepo tamo piše, ako je prvi nivo nasilja, starešina, drugi nivo nasilja, direktor, treći nivo nasilja, obaveštavaju se na treći nivo u MUP, tužilaštvo, socijalni rad, znači sve mora, sve lepo... To direktor mora obavesti. Dakle, ako je bilo fizičko kontakta, udarca... Ako je tim, postoji tim za zaštitu nasilja, koji čine i nastavnici, i roditelji, i deca. Ukoliko je tim za zaštitu konstatuje je treći nivo nasilja, direktor je dužan da obavesti svoje službe, a to procenjuje tim. Bez obzira na nivo nasilja. I kada je prvi nivo nasilja, ja recimo u mojoj školi volim da to, tako, ja volim taj izraz, ispeglam roditelji i deca, da budem upravo miran, da se ne, ja to zovem repovi, da se ne dogode repovi. Šta? Jer se roditelji često boje, kaže, nemojte, molim, procesuirate, šta će biti s mojim detetom posle? Pa ne, one mogu da misliš, bolje da sedimo, pričamo i mnogo valja tih aktivnosti uložiti, ali tu veliku ulogu Jovana, i to Snežna zna, moraju odigrati roditelji zajedno s nama. Nama pomoći da im pomoći. Ne možemo mi sami bez podrške porodice roditelja. I zato mislim da bi roditelji trebalo da idu u škole, da se sa školama, ako na kraju nije roditelj zadovoljan, kod direktora dođi kod njega za ruku ga shvati, razgovara s njim. Pa znam, ali ova žena je provela kod direktora više nego sa razrednim, sa nastavnicom. Pa greška je škola, očigledno što nije preduzela sve što je bilo u njenoj nadležnosti. I direktorka je zbog toga i podnela ostavku, pretpostavljam. Aha, ne znam. Nisam razgovarala sa njom, do Odseka za ljudska i manjinska prava nije stigla nikakva informacija o nasilju, što je takođe greška. Treći nivo nasilja se prijavljuje. Mora. I vrlo je važno... Šta je treći nivo nasilja? Molim vas, to mi objasni. Ovo pesničenje je svakako treći nivo nasilja o kome je ona govorila. Ja sam juče pažljivo slušala baš u vašim emisijama. Dakle, to je za policiju, pa ja sam je to i pitala. To jeste za policiju i tu je morala škola da reaguje na takav način, ali je škola morala kontinuirano da radi pojačan vaspitni rad u saradnji sa roditeljima, u saradnji sa Centrom za socijalni rad i da intenzivno radi na istim vaspitnim postupcima kojima će dostići kroz društveno koristan rad, kroz neke druge aktivnosti kojima će dostići promenu vrednostnog sistema deteta koje smatra da treba da dođe, da će biti glavni ukoliko nekoga udari, da će biti zvezda i tako dalje, koji prenosi neke obrasce ponašanja. Mi ne znamo da li iz porodice, da li iz medija, da li iz nekog milija koji je... Sve jedno, kako da vam kažem, nema agresivnog ponašanja u školi. To ne bi trebalo da ga bude. Naravno da ne sme da bude. Zato je propisan protokol koji kaže da osim svih ovih mera, to se ne završava time što se suočavaju roditelji. Time se samo otvaraju vrata za pojačan vaspitni rad u kome treba da učestvuju i roditelji. Ali objasnite mi, kada predsjednik kaže bit će svaki policajac u svakoj školi u Srbiji i time se nadamo da ćemo, između ostalog i time, da ćemo smanjiti vršnjačko nasilje za 80%. Sad mi objasnite, konkretan slučaj neki se desi, desi se vršnjačko nasilje,
Šta radi taj policajac? Šta može da uradi taj policajac? Naravno da će on reagovati na način koji je njemu dozvoljen, odnosno u skladu sa nadležnostima koji ima. Pa šta su mu nadležnosti? On fizički treba da razdvoji onog trenutka kada, ukoliko to već nije uradio odeljenski starešina ili predmetni nastavnik, on će fizički razdvojiti decu. On neće raditi vaspitno sa decom. To treba da radi škola psihološko-pedagoška, ali on prijavljuje svojim nadređenima da se dogodila situacija fizičkog nasilja kojim je jedno dete dovedeno ili dva deteta ili grupa dece dovedena u opasnost. To znači da MUP već ima određena saznanja i da MUP poziva roditelje. Poziva roditelje. Poziva roditelje. Uvek poziva roditelje. Mi imamo sjajnu stvarnu saradnju sa kolegama iz Ministarstva unutrašnjih poslova. Upravo je kolega Dejan rekao malo pre da su reagovali odmah jutros. A recite mi, koje mere trpi nasilno dete? Dakle, je li to smanjivanje ocene iz vladanja? Teže je kolegama u osnovnim škola. Oni nemaju model isključenja škole. Mi imamo. Njima je teže. Ali jednostavno, oni su i do skora u drugu školu bez saglasnosti roditelja. Mi imamo malo lakši posao, zakon o srednjem obrazovanju dozvoljava isključenje srednjih škola, ali jednostavno nije lako ni isključiti dete. Radi se aktivnosti, pojačan raspitni rad, ovo takozvano peglanje ili kako bi se to reklo dogovaranje, da bi se promenilo ponašanje dece i da bi najlakše ga isključiti. Znači, škola mora da aktivnosti radi sa roditeljima, da ne bi označio u srednjim školama, ima opasnost isključenje iz škole i to deca znaju, a u osnovnim školama, zato im još teže, nema. Ne može, da. Deca ne imaju autonomnu moralnost. Jednostavno, do kraja adolescencije ne završava se taj njihov moralni razvoj. Zbog toga je ta heteronomna moralnost koja podrazumeva u stvari da rade po pravilima koje su propisane, a ta pravila treba da budu, sa tim pravilima treba da budu upoznati roditelji. Znači, vrlo važna i ta dosledna primjena. Važna je primjena i pravila u porodici. Mnogi roditelji mešaju, to sam više puta ponovila i moje kolege ponavljaju, mnogi roditelji mešaju bezuslovnu ljubav sa nepostavljanjem granica. Bezuslovna ljubav, a to je volim svoje dete zato što je moje dete, šta god radilo, podrazumeva ja moram da mu postavim granice ili da joj postavim granice, šta je dobro, šta nije dobro, to daje osjećaj sigurnosti detetu. Dete koje raste u porodici u kojoj je sve dozvoljeno nije sigurno dete. Ono ne zna šta je dobro, a šta nije dobro i vrlo lako može da uđe u određenu... A s aspekta Ivana i Snežo, direktora škole i nas u školama, kada roditelj mi ga ubedimo i dokažemo da je dete... Ne, nije, moje dete odlično. Znači, moramo da prodremo u svest roditelja da znaju da možda jeste kod tebe. Ali ako ti mi kažemo stručnjaci da nije, ne, moje dete najbolje. Onda svi da nije. Znači, moramo to da zamolim roditelja, shvate da mi nemamo razloga i ko jedno dete da optužimo. Vi u stvari imate najveći problem s roditeljima. Tu je negde da vam kažem da je to nešto tako baš. Dete koje pokazuje odlične... Ima odlične kompetencije, odlično kognitivno postignuće, ima i školsko postignuće. S druge strane, njegove karakteristike ličnosti očigledno nisu bile socijalno adekvatne. Znači, kognitivni, socijalni, emocionalni razvoj i fizički razvoj vrlo često nisu sinhronizovani. Da, a pričate o 13-godišnjem dečaku koji je ubio svoje drugove i čuvara škole. Na osnovu čega to tvrdite? Na osnovu onoga što je uradio. On je bio odličan učenik, znači kognitivni kapaciteti su bili odlični, imao je visoka postignuća, socijalno i emocionalno je pokazao na kom stepenu razvoja je. To sad govori o tome da ne ide, to nije sinhronizovano. Znam, ali vidite da svi mediji pišu, evo i dan danas, dakle, bio, ne znam, dobar drug, nije se niko primetio, ni jedan nastavnik, ni jedan roditelj, ni jedan direktor škole. Dakle, niko ništa nije video, ovo je za sve jedan šok i iznenađenje. Je li to moguće? Moguće je i da to bude šok i iznenađenje. Moguće je. Mislim, desi se greška. Nažalost, ovo je tragična greška sa tragičnim posljedicama. Ne znam da li je moglo da bude sprečeno. Verujem da jeste, da su svi dovoljno dobro gledali i posmatrali dete. Počeo od porodice. Činjenica da nikad više neće biti kao što je bilo posle 3. maja. Nikada. Mi smo iz Ministarstva prosvete dobili od ministra toku dana, odmah smo postupanja, kako ćemo postupati, razgovori s decom. Vrlo je teško je bilo tog četvrtka i petka s decom, sa roditeljima, podrška da im se daje, pojačana dežurstva, psihološko-pedagoške službe. Jel se plaše roditelj? Da. Jel se plaše deca? Ima. Ako vidite, recimo, jedan od 100 dece, pa pola, sigurno se plaše. Drugo, mnogo dece je imalo neke veze sa tom decom, tako da jednostavno nije lako. Moramo, nikad nećemo preboliti ovo, ali moramo raditi ome da vratimo decu. Škole su i dalje tvrdim. Od 1800 škola u Srbiji, to se desilo u jednoj, nažalost.
sigurno je, škola je sigurno mesto i to i dalje tvrdim. I tvrdiću uvek. I zaista mislim da jeste i da roditelji budu spokojeni, da zaista, pogotovo sada kad je država uradila i školske policajce nam dala koji su stvarno revnosni svaki dan, oni su faktički više preventivni. Ali šta se desilo ovo, možda je ovo bolje pitanje za vas, šta se to desilo deci u prethodne dve nedelje da sada isplivava, mi kad kažemo Pandorina kutija, kakva se to Pandorina kutija nekih psihičkih bolesti, poremećaja otvara, da imate decu koja, ne znam, sutradan posle dva dana je došla devojčica u jednu privatnu školu, ubola nožem druga i nastavnika. Dakle, da ne nabrajam, na dnevnom nivou stižu pretnje, ubiću vas ovde, ubiću vas tamo i tako dalje. Jer tako snežu, društvene mreže, verujte. Imamo juče Zrenjanin osnovna škola, devojčica je povredila drugaricu šestarom. Nižu se jedna za drugom vesti koje stvarno nisu, to nije normalno i to nikad nije bilo tako. Šta se desilo? Je li imate objašnjenje? Je li moguće da je to taj copycat ili šta se tom Pandorinom kutijom sada otvorio? Otvorio se taj naš vrednosni sistem o kome govorim. O tome da su društvene mreže vaspitavale decu, a ne roditelji. O tome da kada smo razgovarali sa školama i sa direktorima škola i sa sindikatima o tome koliko je vaspitni rad važan i da nakon COVID-a gde se isključivo radilo na obrazovnom delu, a manje se radilo na vaspitnom delu funkcionisanja škole, da smo mi organizovali obuke za stručne saradnike kako bi oni preneli sve te materijale koje smo spremili za vaspitni rad, a onda dobijemo odgovor jednog od sindikata i to u medijima, pa nećemo valjda da klikćemo stalno da otvaramo te linkove, a linkovi su sa publikacijama, sa priručnicima, sa materijalima za vaspitni rad. Psihološko-pedagoška služba mora da bude stub. U njoj može da bude i specijalni pedagog, defektolog i neki drugi stručnjak, ali ona mora da bude stub vaspitnog rada i da zajedno sa odeljenskim starešinama pruži podršku upravi škole upravo u tom vaspitnom radu. Vaše kolege, izvinite. Ne, samo sam htela ovo da vas pitam. Dakle, vas razumeju kolege sa kojima radite kad im to kažete? Kad im kažete vrednostni sistem, kad im kažete društvene mreže, kad im kažete reality. Pa znate, razumiju, ali recimo imali smo sastanak sa svim direktorima škola u Novom Sadu pa u Zrenjaninu istog dana kada je bila javna rasprava, pa smo insistirali na tome da razgovaramo, da iskoristimo, da razgovaramo sa svima njima i oko zaštite od nasilja. I zamislite, javi se direktorka jedne škole iz Zrenjanina i kaže: "A, vi pričate o kompetencijama za demokratsku kulturu. Ja govorim o referentnom okviru kompetencije za demokratsku kulturu. To je 20 vrednosti, stavova i veština koje deca moraju da imaju, kritičkog mišljenja koje moraju da imaju i koje su propisane od strane Saveta Evrope. Imamo priručnike i za roditelje i za nastavnike." I naravno da to pominjem, jer to su alati kojima se postiže taj vaspitni rad i socioemocionalno učenje. Znači, to je važno. Nastavnici imaju te alata. Direktorka kaže: "Zašto to pominjete? Jer to može drugačije da se zove, da se ne zove demokratski, to mi je nekako politički. To nema veze sa politikom." Znači, hoću da kažem, različita su tumačenja. Neki zaista to shvate na pravi način, neki ne shvate na pravi način i to je... Mi smo dobili priručnik, Snežo, poslovno ministarstvo u danima tragedije, onaj lepi priručnik u krizne intervencije. Kako postupati krizne intervencije iz 14. Sve tu lepo piše i prema nastavniku i prema roditelju, prema deci. Samo treba postupiti, treba razgovarati. Ja posle tragedije, ja ne mogu da dođem sebi, znači ja s decom pričam, stalno sam na hodniku, stalno s njima, to moja deca su od 15-19. Mi smo trećeg popodne pisali taj dopis, iako smo svi bili u stresu. Pisali smo trećeg popodne dopis, ujutru je poslat svim školama. Znači, tu je i taj link za priručnik o kriznim intervencijama. Način kako da postupaju, prvi susret sa decom, zato što vrlo je važno da deca imaju i roditelji imaju doživljaj da je škola bezbedno mesto, kao što je kolega rekao. I tvrdim da jeste. I vrlo je važno da škole to prenesu njima kroz postupanje. A postupanje ne podrazumeva samo šaljem Viber poruku. Postupanje podrazumeva da između tih Viber poruka ili, ne znam, roditeljskih sastanaka postoje niz aktivnosti gde vi unapređujete bezbednost, gde radite određene radionice.
Pa postoje inspekcija, postoje... Znam, ali shvatate, vi treba da terate nekoga. Pa za treba je ova na nekom direktoru škole da mu ministarstvo kontroliše. Pa profesionalac je, mislim. Pa šta, pa znate da treba. Znam, Jovana, znam, sve znam. Znam ja, ja ne mogu da shvatim da direktor ima neko i sebi dozvoli da u ovakvim situacijama ne postupa kako bi trebalo se postupati. A mora da postupa. I nerviram se džabe, ali šta vredi, ima na 100 ljudi, 100 čuli. Apsolutno. Evo, baš mi je bilo interesantno, odmah par dana posle, ili možda dva dana posle ove tragedije, je gostovao u mom programu advokat Gostiljac. I on kaže, ne želim da idealizujem ta neka ranija vremena. I onda je rekao nešto na što se mi vrlo često pozivamo. Titovi pioniri nosili su marame i kape, polagali zakletvu. I koliko god to bilo sve smešno nama, jel danas iz ovog modernog vremena, to je imalo jedan jasan cilj, a to je da država zna kakve građane želi. Šta želi od osnovaca? Ja sam te 82. Uneo sam u stadion Crvene zvezde pred finale Kupa štafetu i ja se dan dana sećam. To je bilo vreme, nije bilo mobilni telefona, nije bilo Viber grupa. Ja sam bio razne starešina pre 18-20 godina gde sam okupio roditelje bez. Sad sve Viber grupe, sad se oni dopisuju vreme. Znači jednostavno, vreme nosi svoje. Vraćamo se na vrednosti. Tad je postojao neki vrednosti sistem. Ja ne bih da ga idealizujem, ja sam nosila štafetu, ne bih da ga idealizujem, ali je postojao vrednosti sistem, postojao neki konsenzus. Deca su prilikom toga polagala zakletvu da će biti dobar drug, da će pomagati svima. Ma svi se sećamo tog teksta. Ja mislim da bismo mogli, svi koji smo bili pioniri, da ga opet izrecitujemo. Koliko su vam to usadili. Šta je sada strašno? Osim nedostatka vrednostnog sistema, konsenzusa oko vrednostnog sistema, svi imaju neke vrednosti koje propagiraju. I svako će da odbrani nešto loše tako što će kaže, pa evo i oni drugi su bez veze, pa evo i tamo, pa i u Americi imate, pa i u Rusiji imate. Posle ove tragedije je strašno što ljudi nemaju osjećaj kontrole. Izgubili su se. I to pismo je najpre instrukcija za škole bilo naša i to je bila naša intencija kad smo pisali. Ali to da vratimo kontrolu, jer smo u jednom trenutku svi imali doživljeni, mi nemamo kontrolu nad ovim događajem. Zato što to nije bilo dete iz deprivirane porodice, disfunkcionalne porodice, pa da vi kažete neko nije primetio i tako dalje. To je nešto sasvim drugo. To su... To je dete iz elitne škole. Što se meni počinje da mi se diže kosa na glavi od toga elitna škola, pa u elitnoj školi Drinka Pavlović se desilo vršnjačko nasilje, pa u elitnoj školi Vladislav Ribnikar se desilo. Dakle, po čemu su te škole okarakterisane kao elitne? Ja ne znam. Zaista morate da pitate one koji karakterišu. Možda po onome ko su učenici, odnosno ko su roditelji koji dolaze u tu školu, ali koliko ja znam, mi imamo profesorima i nastavnicima, ne po nastavnom kadru. Ja ne bih rekla. Eksterno vrednovanje uvek nama govori da li su, imamo 6 oblasti kvaliteta koje se procenjuju na svake 3 godine. Mi imamo škole koje imaju ocenu 4, to je najviša ocena 4. Najviša je ta ocena 4. Imamo škole koje imaju ocenu 1. Imamo škole koje imaju ocenu 2. Koju ocenu ima Vladislav Vrednika? Po tome se vrednuju. Ja ne znam zaista koju ocenu imala, ali mislim da nije skoro rađeno eksterno vrednovanje, ali je ono što je važno, svaka škola ima neke kvalitete po kojima možete da kažete da je posebna. I ona neguje tu posebnost kroz razvojni plan kojim razrađuje strategiju rada i tako dalje. Šta biste rekli, direktore, da ste čuli da haški osuđenik Nebojša Pavković iz zatvora, gde služi kaznu za ratne zločine, se obrati video linkom deci u vašoj srednjoj školi? Imali smo obraćanje u osnovnoj školi u Kaću, osnovnoj, dakle ne srednjoj. Inicijativa Mladih za ljudska prava tu traži odgovornost direktorke te osnovne škole i gradonačelnika Novog Sada i neko će reći evo je politika. Nema potrebe takvog obraćanja kao što nije bilo potrebe ni vide onaj u onu školu što odlazi od tamo. Znači, nema potrebe škola. Mislite na Kristijana Golubovića? Tako je. Znači, škola sama kreira, nema potrebe. Mi ćemo sami uz pomoć ministarstva, uz pomoć ZU-ova, zvukova. Imamo dovoljno institucija da ćemo mi dovoditi bitne saradnike škole gde ćemo upoznati decu i nema potrebe za tim istakvim. Čekajte, nema potrebe ili ne sme? Ne bi trebalo. Ne bi trebalo. Ne sme, ne bi trebalo. Čemu to? Zbog čega? Šta ima? Kakve veze sa školom? Kakve veze ima to? Znači, direktor dobro mora da proceni. Kad dobije neku ponudu, nije lako ni direktorima. Ja, procenite zašto, zbog čega, i ako je protiv interesa bilo koga gde zadire, to nema, znači zaista ne, ja ovo ne bi dozvolio nikad. Mi dobijamo koje kakve ponude i pozive da damo podršku. Mora filter da bude. Mi uvek kažemo da je škola ta, po članu 99 Zakona o osnovama sistema obrazovanja i vaspitanja, koja je autonomna, autonomnost podrazumeva da vi morate da konsultujete školski odbor, pedagoški kolegijum i naravno savet roditelja, ukoliko želite bilo koju neku vanrednu aktivnost da uradite. Ne možete tek tako da
ulazite u neke projekte, neke programe. Dobro, postoji odgovornost nečija za... Svakako da postoji odgovornost. Direktor je uvek odgovoran za ono što se dešava u školi. Dakle, a da li direktoru, ako se ovo recimo saznalo iz medija, dakle, da li ministarstvo sad reaguje samo inicijativno ili čeka, ne znam, neku prijavu ili šta? I direktor i ministarstvo imaju obavezu da reaguju i čak i ako imaju posredna saznanja. Ne moraju da imaju direktno saznanje. Pa je li ovo nešto na što treba da se reaguje? Svakako da treba. Svakako da jes. Direktor je dužan da o nekim stvarima, na kraju kraja direktor je poslanik ministarstva, jesmo mi autonomni, ali ja sam dužan da obavestim o svakoj nekoj situaciji koja nije regularna da posle online nastav. Ja danas da sam prebacio na nastav, ja sam bio dužan da obavesti ministarstvo i kažem, jako znate šta je, ja predzavam na online nastavu. Znači, je dužan da hijerarhija postoji. Ali ste i komunicirali sa roditeljima, da ne bude panika. Oni moraju da znaju šta se dešava sa decom. Mi smo dužni i obavezni. Mnogo su važni. Savjet roditelja je savjetodavno telo, ali mnogo važno u svemu, ali mu ne treba davati ni previše, da kažem, vlasti. Mnogo vam hvala na gostovanje, hvala što ste došli i ono što se svi nadamo jeste da se u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar sve odvija, a da im ne ulazimo u privatnost, jer mislim da je negde važno da pustimo te roditelje i tu decu da završe ovu školsku godinu kako tako. Mi nastavljamo sa podrškom psihološkom, zajedno sa Ministarstvom zdravlja. Do kraja godine, je li tako? Tako je, nastavit ćemo koliko ima potrebe, nastavit ćemo i dalje, organizovat ćemo i neke kampove, upravo sada radimo na tome, organizujemo webinare, organizujemo seminare za sve nastavnike u Srbiji, za direktore, radimo intenzivno zaista na kriznu situaciju. Dozvolite, ja da vam poruku deci, učenicima, idite u škole, ide sad završni ispit, ide priprema, ide probna matura za treći razred, ide državna matura za četvrti, ide kraj godine. Mesto nam je deca u školi, ajmo u škole, se vratimo, ne daj Bože, nikad nećemo se vratiti kao smo bili, ali škole, u škole i samo u škole. Prošle nedelje krećem u neki drugi studio na razgovor i sad pričamo o tome kako da li deca treba da idu u školu ili ne. Prošle nedelje smo mi insistirali da deca budu deo školskog prostora i školskog etosa na bilo koji način, zato što je važno da budu deo toga, bilo u nastavnom ili van nastavnom procesu kroz ovu vrstu podrške. I onda prolazim pored jednog shopping mola i ispred stoji 50-ak dece školskog uzrasta. Pa tu su isto nebezbedna. I u shopping molu. Znači, vrlo je važno da budu zajedno. Oni imaju potrebu očigledno da budu zajedno, ali da budu tu gde su najbezbednije. Škole sigurne i najbezbednije. Zaključak 100%. Daj Bože da ste u pravu. Nadam se, ubeđen sam u to, Jovana. Mnogo vam hvala na ovom gostovanju. Hvala.